si žedan, reci, smoći ću ti usta, a? A gladan? Nisam gladan. Nisi valjda i ja? Nisam ni ja. Jer ne smiješ ist pod općom anestezijom, znaš? Ne, shvatio sam. Ajde, makaj se, malo ću se digniti. A gdje ćeš? Pa, idem malo, samo napraviti džiju, ucrva sam se od ovog čekanja više cijelo vrijeme. Majko. Ne moraš se bojati. To je jače od mene. Gogo, želim da znaš koliko god je ovo teško, stvarno sam ponosna na tebe. Biće sve dobro. Dobar dan. Već idemo, a? Mislila sam da smo drugi po rasporedu. Jer se Gogo ima vremena još jedan put pomokrit prije operacije, a? Nema potrebe. Došla sam vam reći da danas neće biti operacije. Neće biti operacije. Jel Marko, dobro su mu nalazi, dobro, šta je bilo? Sve u redu, Goranovim nalazima. Sve je u najboljem redu, ali je gospodin Skelin odbio Goranov bubreg. Kaže da će čekati drugu priliku. Kako mi ste odbio? Pa ne želi bubreg od sina. Majko, šta ćemo mi sad? Vidite, molila bi vas da pričekate sestru sa otpusnim pismom i onda ste slobodni. Doviđenja. Ice junačit, a ti si 70. nalesti. Pa ti nisi normalan. Babe moje, ti nisi normalan. Pa tebi valjda ta bolest do mozga došla, nema šta drugo biti. Pa kako si mogao odbiti bubreg vlastitoga sina? Aj, molim te, objasni mi, pa to ti je sam Bog Isus Krist Gospe sinska poslala. Aj, Marko, reci mi, molim te, da se šalija. Aj, reci mi, molim te, ja ću pozvat doktoricu, bit će sve u redu. Nisam se šalio. Pa nego koji ti je džava onda? A, šta hoćeš, da ja sad postanem udovica, tek sam se udala. Reci mi kako možeš biti tako sebičan. Aj, reci mi, molim te, kako možeš biti tako sebičan da me imalo voliš, ovako mi nešto ne bradi, a? Pa daj, reci nešto ki da zidu govorim. Šta ću ti reći? Ti si skroz pomanitala. Kako si mogla potpisati da mi Goran da bubreg, a? Pa u čemu je problem? Pa sam je potpisao. Je, i hvala mu na tome. Ali rađe ću rizikirati život nego učiniti sina invalidom. Pa kak je invalid? Pa momak ima 2 zdrava bubrega. Momak je tek na početku života. Šta bi treba umriti radi čače kojeg nije imao? A zašto bi umra? A, Marko, zašto bi umra? Zašto je si ti možda promislila da je on povuka neki gen za bubrike na mene, a? Šta ako mu taj bubreg što mu je ostao otkaže? Ili se nešto zakomplicira na operaciji? Nema šanse da ga drži na duši, a nisam ni zna da ga ima. Smili. Uđi ko te brani. Tu sam i nagovara jedno pogled da me puste na par minuti do tebe. Gori su ovi ovdje nego oni tvoji u policiji. A dobro, i trebaju biti. Nego, rekla mi doktorica da nećeš moj bubreg. Biži, hvala tebi kada sam ga dobio od tebe, ali nisam lud ga uzeti, tvoje organ nema šanse. Dobro, izvini, ja moram te pitat, zašto baš nećeš moj ak ti on najbolje paši? Moj Goran je dobri i pošteni. A kakav bi meni bija život da se tebi nešto desi na operaciji, a? Aj reci, iščupa bi ga boli rukama taj bubreg i bacija i sebe i bubreg u onu kevnu jamu tamo. Jesi ti to bojiš za mene? Pa nema ja 100 sinova, imam samo tebe. Jel te smijem zagrliti? Možeš, ko te brani, Bože. Moj Goran je dobri i pošteni, dobar si ti, momčić. I baš te lipa mate odgojila, znaš. Šta ćeš ti sad kad nećeš moj bubreg? Šta će biti s tobom? Ne znam. Sve je sad u Božijim rukama.
Ja tu više ne mogu ništa učiniti. Meni prosti što čekaš, ali znaš šta? Postalo lakše naći bubreg nek parking. Hvala ti što si odmah došao. Ništa ti neći dobiti, pa ti si najtraženija osoba u mjestu trenu. Gdje je Marka, šta je s njim, da krenula operacija? Nije i neće. Šta neće, kako neće? Odbija ovi Goranov bubreg, ne želi da mu on bude donor. Kako ne želi, pa zašto? Ba ovimo je najsigurniji izlaz, je li on normalno? Ajme, braco, nemoj mi ništa govoriti, on je tvrdoglav kimazgal. Slušaj, nećemo mi sad puno vremena gubiti na priču. Ovako, tip treba otići do bolnice, obavi sve pretrage. Pazi, njemu svaka minuta radi u glavi. Čekaj. Ti sad hoćeš da ja iđem u bolnicu umjesto Gorana? Mislim, a ti si mu jedini spas. Mora nešto uzeti kratko, šta šti? Nemoj ništa sakrat. Ne smiješ ni ti ništa uzima prije operacije. Aj sidi, aj tribalo stvarno. Kako misliš ne smij? Pa ne moraš ništa uzimat sada. Prije operacije? Pa jebem te živote, nisam zna. Ja sam i kavu popio, i 2 loze. I keka sam mlika marenda jutros. Krvi ti, kad si to sve uspio? Kad sam uspio, kad se diga? Ko je zna? Ko je moga zna za ovo sam? Aj, slušaj, ovako, mi iđemo lipo sad u bolnicu, obavi sve te pretrage, pa će ti on sve reći. Mislim, ako se ti još uvijek za... Pa jesam za sad, nego nisam bio spreman, bogati, mislio sam da iđe Goran. A dobro, to sam i ja mislila. Ali znaš šta, vide ovako, ja razumijem. Ako se ti pridomisli... Ne! Molim te, samo mi reći da zna na čemu sam. Milice, ja pridomislim. Ne. Ja ako sam reka, onda sam reka. Nema u mene. Nema. Ja sam reka, jesam reka? Jesi. Jesam poreka? Nisi. Nisam. Znači, kad sam reka sam. Reka si. Idemo, ajde. Reka si, ajme, ti si ljudina, ajde. Idemo. Ajde. Gdje si parkirala, Milunka? Dobra, ajde, idemo na Trči! sebe, ajde. Nemoj tako trčati brzo, stani, ma ne mogu štiklicama. Otkad se ti tako bojiš muški? Pa postala zgora od male Cvit. Ne bojim. Pa što smo onda onako potegla? Dobro, nisam kuk slomila. Tetka, gledaj to ovako. Ja samo pokušavam smanjiti tu listu tvojih obiteljskih prokletstava. Vidjela sam ja da se tebi Drago svidio, ali on ti nije svetac, znaš? Joj, ali nemoj ti meni zamjeriti, ali Boga mi nisi ni ti bolje. Evo, nek si ti meni to rekla. No, stani, da ja tebi nešto rečem, pa ti onda vidiš šta ćeš s tim. Ajde. Slušaj, nije tebi za potrebu biti sama. Nije. A ti kada bježiš od sriće, evo kaj i sad. Ajde. Ali nema ti tu puno pameti. Ili ćeš biti s nekim ili neš. Ja znam. A slušaj, ja vidim da ti trzaš. Ali onda kada se neki džava dogodi, moja stara Šima bi ovako skočila pridan na Megdan, a ne utekla. Ovako samo utekla. Stara Šima me nije daleko dovela. Sunce moje, ali to ti je škola. Školarina ti je uvijek bila skupa i u moje i u tvoje vrijeme. Jel' tako? A je? Zato slušaj svoju tetku, razumiš? Jer iz traja nikad se ništa dobro dogodilo nije. Šta, ti bi da se ja kockam? Bož sačuvaj, nemoj se nikako kockat, ali nemoj ni bojat se života. A nemoj, ali molim te, počni sebe slušat, svoje srce, pa ćeš vidjeti ko će te to dovesti, razumiješ? Sve ti je bolje nego da ti sutra bude žaj. A možda se baš dogodi nešto onako kako treba. Hvala ti, tetka. Ne znam kad mi je neko nešto pametnije rekao, a možda ja nisam čula. Slušaj, sunce moje, ranjeno srce ti je najmudrije, ali za druge. Evo, ti si mudra danas. Ja sam mudra. Ja sam ti uvijek bila kad ti, najgora za sebe. A eto. Šta bi ja bez tebe, a? A isto ono šta i ja bez vas. Davno bi ja za mojim Brajom pod ploču. Lepo je.